Ti imaš ovde, ovde je stvorena jedna vrsta te političke paraelite. Ti ljudi žive u jednom mehuru od koji više nema, kako da ti kažem, ne korespondira sa onim svetom po kojem gmižemo ti i ja kao obični crkveni miševi koji tu negde provlače i pokušavaju da žive neke svoje živote. A onda te neka ekipa što ti kažeš o tim i tako upeđuje kako tebi zapravo ide sjajno i ka samo što si ti previše glup da to vidiš, e onda to stvarno počinje da iritira kao pa ljudi čekajte malo, gde vi živite? Ne mogu da odolim da tu priču malo, ako dopustiš neokrem na drugu stranu, da malo izreklamiram i svoj novi tekst u vremenu koji se bavi jednim specifičnim delom te priče. Dakle, ja sam tu ekipu koja, recimo, drmaju i ovom gradskom, gradskom vladom, tim sekretarijatima za kulturu i tim čudesima, isto je tako i u Novom Sadu i, i drugim gradovima, a to je uglavnom ekipa iz DS-a i G17. Ja sam njih nazvao japi varvari. Dakle, to su ljudi koji drže pare kada je kultura u pitanju, recimo. I ti ljudi ladno daju 20 miliona dinara za koncert Madone. Čekaj, koji je to kulturni interes ovog rada konceptno? To je jedan hiperkomercijalni događaj. Super je što je ona došla, ko voli, neka to sluša, nemam ništa protiv. Ali to je događaj od kojeg Beograd treba da profitira, to je hiperkomercijalni događaj. A ne da ti njoj daš pare. A onda posle, čitam u novinama kako ti 20 miliona dinara, to je godišnji budžet, odnosno budžet za jednu sezonu jugoslavskog dramskog pozorišta. A onda oni njima kažu pa ove godine neće biti para, znate, možete da računate na ono, na dve premijere, što je smešno. Pa čekajte, kako ste imali 20 miliona da date za Madonu? Čak i da, da uzmem pretpostavku da se niko tu nije omastio, da niko ništa ukrao, da je sve pošteno, što verovatno nije. Ali čak i da je tako. Pa čekaj, koji je to, u ime kojeg interesa javnog, da se vratim na ono priču od početka, javni interes. Koji je javni interes da ti daš 20 miliona za Madonu, a da sutra nemaš para za Jugoslovensko, Dramsko ili Atelje? O čemu mi govorimo? Ali to je ta ekipa tu staju njihovi kulturni horizonti. To je ekipa, znači kao što smo 90. godine nekako poistovećivali sa Turbo Folkom, sa, možda nekad i nepravedno, možda nekad i karikirano, ali nekako, nekako je simbolički to bilo povezano. Miloševićev režim i to kao Turbo Folk, Drnzvrc, to je nekako bilo uvezano. E pa ovde ti sad vidiš te japi varvare, te tipčiće, mediokritete, ništarije realno da budemo otvoreni, ništarije u intelektu, u svakom smislu, ali tipčiće koji umeju da se uvuku gde treba i koji su naprosto danas nekakav mainstream, oni su ovladali tim nekim srednjim mešalonima, mainstream strana ka današnje Srbije, kao što je DS, kao što je G17 i neke druge i oni tu drmaju i njima je cool, to njima zvuči super, oni su urbani, jebote brate, ono Madonna čoveče, svetska faca, zvezda daj da mi to podržimo, ka kaže ovaj Darijan Mihajlović nesrećni, to će da unapredi imidž Beograda, pa zato smo mi dali, pa šta, kakav imidž je, bote, koji je to rečnik, šta je to, ali to su njihovi horizonti, to je takav jad, to je takav, pa ne znam da to upotrebim izraz, nedostatak vizije, samom sebi zvučim smešno, čuj vizije, ono, dok ne on znam da je nedostatak bilo čega. Pazi, to sa sportom, to je fenomenalan primjer. Ja sam predložio nedavno da se mi ponovo zovemo SR Srbija, kao nekada, ali više ne budemo socijalistička, nego sportska republika Srbija. Jer to je čoveče prevazišlo sve granice normalno. Ja se setim negde u avgustu, bio sam na moru u jednoj bratskoj republici, pošto sam bio daleko od kuće, verovatno to samo tako može da se objasni ovaj, Jedne večeri, nešto sam se zatekao u apartmanu u pravo vreme, dakle u pola osam i poželim ja tako da pogledam dnevnik RTS-a. Eto, kažem, dođem to čovjek kad je tako jedno 600 km od kuće, svašta mu padne na pamet i uključim dnevnik dakle centralnu informativno-političku emisiju jednog javnog televizijskog servisa dnevnik traje nekih pola sata prvih 20 minuta ali prvih 20 minuta nađa Higl Dragan Čavić, Novak Đoković, Vaterpolist, ono, 20 minuta čoveče Božije. Pa da su osvojili sve svetske šampionske titule koje postoje na svetu. Pa ne može 20 minuta dnevnika da bude to... A onda onih 10 minuta sve drugo što se desilo u zemlji, svetu i kosmosu. To je nenormalno. Pa to nije sportski pregled čoveče, pa to je nenormalno. Pa pazi da je neki srpski pisac dobio Nobelovu nagradu. Ne bi dobio 20 minuta u dnevniku. Ne bi domo dobio bi 5 minuta i to na kraju ono a sada vesti iz kulture. Mislim to je naprosto abnormalno. I onda kako da ne poda, kako da ne budeš zao čovek i da ne pomisliš da je to zato što naš predsednik mnogo voli sport i mnogo drži do toga i onda mu se ovi uvlače i na taj način i pretvara se, sve se pretvara u cirkus. Ja zaista mislim da je super što što Nađa Higl osvaja zlatnu me... To je sjajno. Ali nemoj od toga da praviš cirkus. I ono, mislim, što stalno moj drug Ljuba Živko potencira, čoveče, bože svoje, da, daš joj stan, daš joj ovo, samo što joj bazen nisi sagradio, čavića za komšu i tako dalje. Dakle, sve se pretvara u jednu vrstu parade i cirkusa i neke, neke, kako se to govorilo u socijalističke vrede, lakirovke. Ljudi počinju da se ponašaju kao modelirani po tome. Znaš šta se meni, recimo, desilo ono veče kad je bila utakmica, futbolska utakmica, Srbija-Francuska. No, Cela Srbija, Srbija sedla pred televizorom. Ja sam s Ticemo Konsti to večas je dogovorio, baš nekako u vreme utakmice, da se vidim sa jednim prijateljem. I sad, ono, tamo sam na autobuskoj stanici i pored mene se zaustavlja automobil, iz njega onako izviruje tip i koji me pita, onako s nekom mešavinom čuđenja i prekora. Pa i ti ne gledaš utakmicu? Ja ga onako belo gledam i kažem, pa ne gledaš ni ti. A on se sagne i triumfalno iz kola izvadi onu krmaču od 2 2 litra piva znaš onu plastičnu krmaču pokaže mi kaže evo upravo idem na tek pazi on se meni prikazao kao lik iz reklame on je sebe već modelirao kao lika iz pivsko-futbalske reklame sa televizije koji pije pivo, muškarci znaju zašto i ono gleda tekmu i navija jurla i sad je naleteo na nekog čudnovatog kljunaša koji tamo stoji i ne gleda kako ti ne gledaš utakmicu čoveče baš si ti normalan misli to je produkt tog jednog bizarnog mentalnog glajkšaltovanja like koje je ovde postalo neko rusta kao nečeg najnormalnijeg tako da eto mislim da nam predsednik voli pozorište, verovatno bismo imali stalno na televiziji pozorište i drama. Ako se sećaš u periodu kada postoji tako DDR, demokratska da. A Nemačka, pa Rumunija, pa Čaušesku, pa Nadja, Komaneči, pa Plivači, dakle je još jedan režim koji sada ima naravno neke pojedinice koji su da, uspešni da. i po njih se kao I kao sveta... to, da, i on kao svoj svo širija to je naravno pritom potpuno bezvezna priča jer ne može nikakva nađa koma da prikrije činjenicu da je ta Čaušeskova Rumunija jedna najstrašnija diktatura i u kojoj se dva sata dnevno imaju struje pisaču mašinu ako imaš u službi ima ono otisak ono znaš ono da se zna ako se pojavi neki ilegalni tekst da se zna s koje s čije pisaće mašine je i otkud mislim tako da je to naravno ko je što ali eto naši naša elita očigledno tako zamišlja jer to je njihov kao što sam ovo rekao malo pre za Madonu tako i ovo to je njihov horizont oni dalje od toga očigledno nisu u stanju da idu Ja nemam šta da kažem o Miloradu Dodiku. Između ostalog i zato što je on državljanin i državnik jedne strane zemlje. Ali mi je strašno zanimljiva ta obsesivna potreba našeg državnog vrha da se s njim brati mi, i, i ne znam više kako da to nazovem. Ono, mislim, ne postoji niko na ovom svetu, ni jedan politički akter bilo koje zemlje sa kojim je srpska vlast toliko dobra kao što je to Milorad Dodika. Ja ne bih rekao da je to samo zato što je on srbin, nego zato što je to naprosto nešto što korespondira sa jednom vrstom generalne filozofije srpskog političkog mainstreama kada je u pitanju Bosne i Hercegovine. Politika Srbije prema Bosni i Hercegovini je i dalje krajnje diskutabilna i to je zaista najblaža reč koju mogu da odaberem. Boris Tadić je povremeno umeo da radi neke odlične stvari. Seti se one krize sa gasom, kada je rekao da ćemo gas Sarajevu ne pitamo, Beograd duguje Sarajevu mnogo više od toga. To je recimo jedan sjajan potes. Ali nažalost, Odmah posle toga on uleti u nešto, on naprosto uskoči u sobstvena usta i učini nešto gde naprosto tu Bosnu i Hercegovinu tretira kao nešto preko čega se može gaziti i ići direktno, ne znam, i tamo sa Dodikom se raspraviti, kao da on predsednik ili premijer zaista neke samostalne i suverene države. To je baštinjenje onog najgore srpske politike 90. E, taj koktel nemoguć, taj mišmaš, to, ta, ta konfuzija srpske politike, da bi se istovremeno nekako bilo i demokrata, evropljanin, ovo ono, ali bi se bilo i veliki srbin i to, si to naprosto nije normalno. Pa to kad ide pa otvara školu koja se zove Srbija, pa onda i sam osjećajući da je to malo blesavo, pa onda kaže, pa evo, nemam ništa protiv ni da se u Sanđaku otvori škola Bosna. Pa dobro, lepo je to reći, zgodno je to, ali kako da ti kažem, to nije baš isto. Jer nije nekakva bosanska vojska tamo došla na brdo iznad Novog pazara, pa činila čuda i pokore, pa onda deset godina kasnije neko tamo otvara školu Bosna. Zamislite da je tako bilo, pa kako bi se ošeli ljudi tamo samim im se otvara Bosna? Pa ne, mislim, nemojmo se izvedati s takvim stvarima, to je prosto jedna imbecilna stvar, uopšte nazivati školu po imenu jedne države. Pa gde de to ima? Prosto je to blesavo, škole se nazivaju po piscima ili po ne. Mislim, to znači pokazuje jednu vrstu političke nesuvislosti koja opet uh, ima otrovnu ulogu na same, na same odnose unutar Bosne i Hercegovine. I od toga onda nastane, nastane čitav haos. Ja dosta pratim bosansko-hercegovačku štampu i, i pratim te reakcije i ovo je prosto jedna potpuno sumanuta snarbija.